Smeši se. Šta si se namrštio? Ljudi ne vole namrštene ljude. Kad vidiš nekog, mu kažeš da. Mu kažeš, ej, zdravo. Šta ti je teško da se nasmeš? Kod nas je ta kultura osmeha onako kao da mora daš 50 evra svaki put kad se nasmešiš. Recimo, ulaziš u zgradu, neće kažeš dobar dan. Ljudi čekaju lift i sip. I oni su namršteni. Ulazite zajedno u lift. Nebe, dobar dan. To je to. Probiješ tu ljuštulu malograđansku, ja sam na drkanju. Nisi me, zašto? Mi treba da širimo dobrotu, treba da širimo osmeh.